Nema mi gore kad se tu zaustavi, joj. Peru i Cicu upoznali smo još davne 2007. kada su nam ispričali priču o životu slijepaca. A slijepe osobe, kao što znamo, imaju istančan sluh, pa smo ih pozvali, a da ne znaju pravi razlog, i pripremili im audio zapis u koji smo ubacili zijevanje. Ili nadanjem, odnosno maštanje. Par puta me natjerala da možda ja zjevnem, ovako automatski reakcijski, ali nisam, na kraju sam odustao od toga. Stvarno ti je došlo da zjevneš i nisi zjevno? Nisam zjevno. Zašto? Zato što sam... pomislio sam da je možda cilj tog priloga da zjevnem. Slična stvar, s tim da je mene zjevanje natjeralo u smijeh. Zašto? Zato što sam čuo da je to glumljeno zjevanje. Priznajemo, tako istančan sluh ne može se prevariti. Ipak ne zaboravimo, zjevanje je refleks, a refleks se može kontrolirati, baš kao što je to učinio Cico.